gluva osoba, moj invaliditet je nevidljiv. Jako mi je teško da ostvarim prava i budem jednak sa drugima. Mnogi donose odluke na osnovu onoga što vide, tako da je podrška izostala. Naša prava nisu prepoznata. Kako ću ja saopštiti vama svoje mišljenje, svoj stav, dati vam odgovor? Protok informacija mora biti dvostran. Gluve osobe su uskraćene za to da artikulišu govor kao čujuće osobe i ne mogu da čuju. Jedini način je da vi naučite srpski znakovni jezik i komunikacija će biti savršena. Oni koji znaju znakovni jezik imaju ključ za dušu gluvih. Jednakost, podizanje svesti, komunikacija.